Kakva ukusna pizza. Obožavam. Prelepo. A ko ste vi? Ćao, spasit ćemo te od dosade. Došli smo da te nahranimo. Dobro, onda hoću ovakvu pitu. Jel može? Lako. Moja pita će biti najlepša. Sipam Skittles bombone, dodajem brašno, jaje i dobro mutim sve. O Bože, zar se to tako kuva? Ne, to sigurno nije po receptu. Baš me briga. Stavljam testo u kalu, a sad mi treba vatra. O da! Jao, kakve su to čudne metode? Strašno. Gledaj kakav ja imam ogroman nož. Jao, pa vi ste nenormalni. Pa dobro. Gledajte kako radi profesionalac. Razbit ću ja direktno nož. Da. A sada pravim savršeno testo. Odlično. Dodajem sve šparadajz i kobasice. A sad mi treba puno sira. Sira nikad nije previše. To je to. Ostalo je sve to ispeći. Gledajte. Okej, nije loše. Ali moja pita će biti lepša. A sipam preko testa domaći džem i stavljam mrežicu. To je to. Ostalo je sve ukrasiti. Ako hoću ja jagodicu, ili može? Naravno, dušo. Jedi. Hvala. Dakle, vreme je da zatvorim svoju pitu. Odlično. A sad je treba išarati. Koristit ću gelovi Skittles. Gledajte kakve divne boje. Savršeno. To će biti jako ukusno. A šta to tako lepo miriše? To je bakina pita. Ne bre, to moja pita lepo miriše. Okej, a neka dragi odluči. Prijatno. Jedva čekam da probam. Ova pita liči na picu. Sad ću da je probam. To je ukusno. Sviđa mi se. Ova pita je slatka. Sad ću da probam. Prepoznam bakin domaći džem. Ukusno. Wow. A šta je ovo? Neverovatno. Pizza sa bombonama. Cool. I ukus je dobar. Znate šta? Pobedili su svi. Baš nam je drago. Hvala. Tu. Dakle, a sad je zadatak malo teži. Hoću tost sa maslacem. Ej, to je moj hleb. Ne, moje, ja sam prvi uzeo. Pa šta radite? Jao. Huligani. Žao mi, bako. Slučajno smo. Dobro, stavljam hleb u toster i čekam. Kako banalan način. Pokazat ću vam pravu umetnost. Uzimam puno sira i dodajem jestive boje. Koristit ću crvenu, naranđastu, zelenu i plavu. Tako je. A sada stavljam to preko tosta. Zatvaram i eto. Ostalo sve prepeći. Uradit ću to uz pomoć vatre. Šefe, šta radite? Sve pod kontrolom. Da, sir se istopio baš kako treba. To je to. Jao, strašno. Pala mi je na pamet ideja. Sipat ću žvake u aparat za vafle i dobit ću slatke roze vafle. Zar to nije genijalno? Stavljam vaflu na tanjir, dodajem jagode, zatim šlag, posle opet jagode i pokrivam sve drugom vaflom. Tako je. Divno. Svaka čast, unuko. Kakav je to miris. Ne. To su moji tostovi, izgoreli su. Unuko, šta to imaš? Daj baki.
Sad ću umočiti hleb u kikiriki puder. Eto, i neće se vidjeti da je izgorelo. Valjda je u redu. Može da prođe. Šta mislite? Neću da komentarišem. Wow! Probat ću prvo ovo jelo. Izgleda čudno. Okej, sad ću da probam. Fuj, kako gorko. Neću to jesti. Odvratno. Ovaj sandvič izgleda malo bolje. Neverovatno. Unutra je šareni sir. Ekstra. Baš mi se dopada ukus. To je baš ono što sam htjela. Ali imamo još i treće jelo. Sad ću ga probati. To je slatki sandvič sa jagodama. Gledajte, mogu čak i balon da napravim cool. Ali ko je pobedio? 100% ovo jelo. Najbolja sam! Idemo dalje, sada hoću koktel, jel može? Naravno, unuče. Ej, šefe, ja sam prva to uzela. Bako, dajte mi! Ne može, ja sam starija. Ja sam jači! Prestanite! Hajde, Bako, navijam za tebe! Tako je, znala sam da ću pobediti. Hvala, unuko, što si verovala u mene. Čestitam, Bako! Okej, vreme je da počnemo da spremamo. Uzet ću žele bombone i sipat ću ih u čašu, a zatim ću preliti sve sprajtom. A ostalo mogu i sama popiti. Obožavam sprajt. To je jako ukusno. Jao, gasovi! Jaj, a dušo, šta si uradila? Bako, izvini. Eto, nastavi da spremaš, hajde. Pa dobro, treba iseći sredinu iz ananasa. Da, tako je. A zatim ću iseći pomoranđu, jabuku i šargarepu. Odlično, stavljam sve u blender i uključujem. Tako je. Napravila sam veoma zdrav koktel od voća i povrća. Sadrži puno vitamina. To je to. To izgleda grozno. Sad ću pokazati kako treba da izgleda pravi koktel. Sipam borovnicu u blender, zatim dodajem pavlaku i mutim sve to. Kakva lepa ljubičasta boja. Savršeno. Dakle, sipam koktel u čašu, dodajem šlag, ukrašavam sve, ubacujem slamku i to je to. Belisimo. A vidjet ćemo ko će biti najbolji. Svaka vam čast. Dakle, probat ću prvo ovo. To je Sprite. Sviđa mi se. I bombone su super. Da. Šta je ovo? Koktel u ananasu. Zanimljivo. Ali ukusni nešto. I ostao je posljednji koktel. To je neverovatno ukusno. Baš mi se dopada. Dakle, pobedio je ovaj koktel. Ja sam najbolji. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. To nam zaista mnogo znači. Vidimo se uskoro. Ćao, čao ljudi.